Velika potrošnja, nedovoljno padavina i temperature iznad proseka tokom jeseni i zime uticali su na smanjenje nivoa vode u Gračaničkom jezeru. To je dovelo i do učestalih restrikcija vode u domaćinstvima koje se snabdevaju preko sistema Badovac. Ovde smo nekada navikli da vidimo jezero, međutim, voda se sada povukla 150 do 200 metara, što ukazuje da Gračaničko jezero polako ostaje bez vode. Da je situacija ozbiljna, potvrđuju i u Direkciji za vodu u Prištini. Voda u jezeru Badovac u ovom periodu i zbog ovih temperatura je u opadanju i trenutno je 13 metara ispod maksimalne kvote. Kada je jezero na maksimalnoj kvoti, ono sadrži 28 miliona kubnih metara vode. Međutim, trenutno ima upotrebljive vode samo 2 miliona kubnih metara, što znači da stanje u jezeru nikada nije bilo lošije nego što je sada. Domaćinstva u Gračanici i okolnim selima svakodnevno se suočavaju sa restrikcijama. Vode ima samo u periodu od 10 do 16 sati. Kad završimo sa poslom, odemo kući, nemamo kako da se istuširamo. Stvarno ne znamo kako ćemo i šta ćemo, a radimo po ceo dan. Razumite i nekako, kako da vam kažem, nije to to, u flašama da se greje voda, vraćamo se u onaj 15. vek. Po svemu sudeći kako izgleda jezero, pa ne bi bilo ništa ni strano da to bude i dva sata, da nema ni dva sata. Stvarno nema vode, nema snega, nema kiše. Preko dan ima, ali preko noć nema. Sve kupujemo vodu za piće i za hranu da se sprema. Imamo bunar, tako sa bunarem, imamo motorče, kućemo motorče i tako koristimo, inače ovako vodu nemamo. Zbog restrikcija otežen je i rad zdravstvenih ustanova u Gračanici. Najviše je ugrožena stomatološka služba jer njima je neophodna voda za rad u njihovim aparatima. Rešenje za problem vodosnabdevanja ima, kažu u vodovodu u Prištini, ali će njegova realizacija dosta koštati i trajati nekoliko godina. Do tada... Restrikcije u opštini Gračanica i okolnim selima će se nastaviti i dalje, jer imamo zastareli sistem. Mi pregovaramo i sa lokalnim i centralnim vlastima o merama koje bismo preduzeli za punjenje jezera Badovac i sistema gazivode, odnosno i sistema jezera Ujmana, kako ne bi upali u neku krizu sa pijaćom vodom. Trenutno vršimo zajedničke pripreme sa ekipom Ibar Lepenac. Ekipe preduzeća Ibar Lepenac su već na terenu, kanali se u pojedinim delovima već čiste, ali da bi se povezivanje sa jezerom gazivode sprovelo, treba promeniti zastarele cevi koje koštaju 3 miliona evra i to je samo kratkoročno rešenje. Dugoročno rešenje bilo bi, prema rečima nadležnih, izgradnja fabrike za preradu vode, ali ćemo na njega morati da sačekamo do 2016. godine. U međuvremenu, štedite vodu.